Reprezentacija Srbije u savate boksu na nedavno održanom svetskom prvenstvu u Rimu opet nas je svrstala među najbolje na planeti. Gosti popodneva su takmičari koji su nam i doneli ove vrhunske rezultate. Papi Ileš, Goran Bajšanski i Dejan Kežić. Dobar dan i dobrodošli u Novosadsko popodne. Dobar dan. Prvo da vidimo koje ste nam medalje doneli. Donosim ja zlatnu medalju. Kao reprezentacija osvojili smo jednu zlatnu, jednu srebrnu i tri bronzane medalje ekipno. Ja sam osvojio jedini zlatnu medalju. Možemo da je vidimo. Koju sam... Dokaži. Da, nema laži, nema prevare. Ja sam bio i obećao da idem na zlatnu medalju, pošto je to jedina zlatna medalja koju nisam imao u kolekciji. To je svetsko prvenstvo, ja sam pre dve godine bio izgubio od istog Francuza, koga sam sad u finalu pobedio. A mi smo ti to i poželili, tako da ima. Mi smo ti ispratili, tako. Kakva je bila konkurencija u Rimu? Pa ovako, u Rimu je sad ove godine baš dosta zemalja se odazvalo. Bilo je blizu 40. Jaka konkurencija, naravno, tu su Francuzi najjači. I tu je, naravno, Rusija, Belgija i ostale zemlje su isto jako dobre. E sad... Ove godine nas je pobedila konkurencija, kako da kažem, jedino je Goran uspeo da se plasira u finale i da pobedi, a mi smo, ja lično sam u četvrtfinalu recimo ispao već, ali dobro. Gde je koji je bio isto Francuz da... Da, Francuz da naglasimo koji je... bio dobar, ali sledeće godine će biti bolje. Ti si prošlogodišnji vice šampion sveta u kombat savatu. To je neka malo drugačija disciplina. Da, to je druga disciplina. Tu se radi full kontakt, jaki udarci i to je to u principu. Nema nekih drugih pravila sad baš. Znači tu ti više leži definitivno. Pa da, da. Ili možda nisi dao sve od sebe? Ne, dao sam ja sve od sebe, samo izgleda nije bilo dovoljno. Sljedeće godine će morati više da bude. Naravno. Koliko je ovaj sport popularan kod nas, Dejane? Pa, reklo bi se da je popularan, jer barem kod nas u klubu ima dosta male dece. Napravili smo program za mlađe uzraste. Koliko ima najmlađi član vaše kluba? 6 ili 7 godina, tako. Mada to je opet i sve do roditelja dok oni vide i shvate da to nije neki strašan sport. Jel mogu deca ozbiljnije tamo da se povrede? Ne mogu. Pa ne mogu, pored tu su treneri i mi malo iskusni takmičari, tako da ne. Na ekranu vidimo neki trening, je li ovo takmičenje ili trening? To je finalni meč moj sa Francuzom. Taj kog si dobio? Koga sam dobio, da. Koga sam bio pre dve godine izgubio u finalu i koga sam sad savladao sa 3-2. Ali ovo početak, je li da? Jeste sad, ako se ne varam. Da, ovo je sam početak. Koliko je trajao taj meč? Pa 3 runde po 2 minuta, ali je to kao večnost. 2 minuta jeste malo, ali je dug period, mislim. Jer se izustavlja vreme kad sudija zaustavi zbog neke... O čemu si razmišljao u toku dok su trajali ti mečevi? Šta ti je bilo na pameti? Pa nije samo da budem smiren i skoncentrisan i da prosto vladam borbom, da ne dozvolim da preuzme protivnik inicijativu. Jel misliš da ti je ta koncentracija donela medalju? Jeste. I publika koja je bila uz mene i bodrila me. A i to što si se spremao? To je posebno. Šta je sve potrebno da bi se ostalo u vrhu ovog sporta? Pa dobro, potrebno je generalno da se nastaje, se trenira uspešno, ali to treniranje povezuje odricanje od privatnog života. Da li što poslovnog, kod mene je lično ili poslovno, pošto sam student na Edukonsu, studiram još, porodica isto koja najviše trpi. Pa koliko ti treniraš nedeljno? Pa 6 dana u nedelji, a kad su ovako velika prvenstva, onda i po 2 treninga na dan. A koliko traje trening jedan? Pa sat i po. Pa dobro. Sat i po do 2, se zavisi kako... Dug je dan, nemoj tako, nije tu puno odricanja. Pa jedino ako se produži na 35 sati, mislim da će se uklopiti svi i da će svi biti onda zadovoljni. Samo što ceo dan treba da bude organizovan naspram tog jednog treninga. Da. A dobro, to je samo dobra organizacija, ništa drugo. Dejane, koliko smo mi talentovana nacija za ovaj sport? Pa, dovoljno talentovana. Na osnovu čega se to vidi? Na osnovu naših rezultata u suštini. To je francuska borilačka veština, taj savate boks, i oni jesu najbolji, prosto je
očigledno. Da ne kažem da najviše sudija ima iz zemlje, ali šalim se. Prosto smo mi drugi posle njih poosvojeni zlatnim, srebrnim ili bronzanim medaljama koje je osvojila Srbija. Gorane, koje su tvoje ambicije sada kad si osvojio zlato? Pa što se tiče ovako kao reprezentativa sam osvojio sva moguća zlatna medalja, a drugi i cilj, a to ne odnosi se puno na mene, jeste kad uđemo, kad sport sa vaterpolo uđe na olimpijske igre, da uzme medalju neku sa olimpijade. Lepo, lepi planovi. Dejane, ti si prvi put učestvovao na ovako velikom takmičenju, da. Tako? Koji su tvoji planovi i želje? Planovi? Pa da nastavim, naravno da treniram i da uzmem neku medalju kao Neško Pitan Goran. Sad vidjet ćemo da će se to ostvariti. Nadam se da hoće. Pap, koji su tvoji planovi? Moji planovi? Pa ovako. Da pobedim Francuza sledeće godine, naravno. I isto, znači, sledeće godine će biti plasiranje za svetske combat igre. Koje će combat se održati, Games. U Combat Games, da. Koje će se održavati, ja mislim, koliko sam čuo, u Las Vegasu. Znači, za to se spremamo. Uslov je da osvojimo prva tri mesta, jedno od prva tri mesta na svetskom ili evropskom takmičenju u kombatu. I tako da se zato spremamo, sad to nam je sledeće. A i sad ujedno? U najskorijem periodu idem u Rumuniju na profesionalni meč protiv Rumuna, kombat savate, i to nam je sad najskorije i zato se sad spremamo punom parom. A tu si dokazano dobar, a Rumuniji nisu neka konkurencija, koliko sam shvatila. Dobri su i oni su borbena nacija isto kao i mi, tako da bit će to dobar meč. U suštini u svakoj kategoriji ima dobar takmičar, bez obzira iz koje zemlje, tako da. A kada je sledeće veliko takmičenje, osim ovoga u Rumuniji, kada je generalno u Savate u sledeće, šta vas očekuje? Što se tiče ASO Savate, sledeće godine u septembru mesecu u Mađarskoj, u Budnipešti će biti evropsko prvenstvo. Za to se spremamo za sledeću godinu, što se tiče ASO Savate. A što se tiče kombat, to će biti svetsko prvenstvo, ali to, ne znam, je li određeno? Nije još određeno u kojoj će zemlje biti. A bit će i u maju balkansko prvenstvo. Dobro, i balkansko sad, posle dugo vremena, s obzirom da ga nije bilo, nije se održavalo, sad će biti u Hrvatskoj prvo. Dakle, za ovu godinu više nema takmičenja, tu ste završili sezonu. Još u nedelju imamo u Rumi prvenstvo Vojvodine i tu završavamo s takmičenjem od ovu godinu. E, poželimo vam puno sreće na predstojećem takmičenju u Rumi. Pošto smo vas mi najavili, pretpostavljam da ćete se vratiti sa odličnim rezultatima, a naravno želimo vam puno sreće i na narednim svetskim i evropskim prvenstvima. Hvala puno. Hvala vam puno što ste bili gosti Novosadskog popodneva i još jednom čestitamo na zlatnoj medalji. Hvala.